Grupa nezadovoljnih bivših radnika Simpa okupila se jutros ispred ove kompanije. Kako kažu, još uvek nema para na ime zarada za tekuću godinu. Obećano je da će im plate stići kad i ostalim radnicima. Prema njihovim rečima, plata ipak nema, iako su sadašnji radnici dobili novac za deo februara i mart. Dok je naša ekipa razgovarala sa bivšim radnicima, obezbeđenje nas je zamolilo da napustimo privatan posjed, iako je Simpo kompanija u državnom vlasništvu. Predstavnici bivših radnika su pozvani na sastanak čiji smo kraj sačekali. Sastanak je držao generalni direktor uz prisustvo direktora pravne službe. Za sad je obećano da će u narednih nedelju dana biti isplaćen drugi deo februarskih zarada, a da kasnije, znači može tek one naredne nedelje od ponedeljka, možemo nas trojica, četvorica radnika koji smo sad trenutno bili kod njega, da svratimo, da se dogovorimo o sledećoj isplati. Sa druge strane, zvaničnu izjavu rukovodstva Simpa nismo dobili. Iz uprave kompanije Simpo dobili smo informaciju da ćemo u toku dana dobiti mail o rezultatima sastanka. Ubrzo je stiglo i saopštenje uprave Simpa. U njemu je rukovodstvo kratko istaklo da je postignut dogovor u vezi sa isplatom zarada.